Šta je bio ti čar? Ej, daj još jedan. Nema da pretrpiš. Ma samo da mi se malo razveže jezik. Rade. Šta je? Dečko! Šta si se prepao tako, zrati je? Rade, čini mi se ko da ne znam ništa. Želim. Još tako jedan. Tako je uvek tako. Daj još jedan, daj nešto jako, nešto me uvati odmah. Be. Onda prepe, kolena klece od zorta. Ma pusti kolena, jezik mi je važan sad. Za jezik manastirka, glava čista, jezik daj, radi. To, daj dva puta, da. Daj dva puta. Šta je? E, vidi. Ko je to, ko? Onog tamo. Ne znam, ko je, ne vidim. To je ono što ukra kola da sam kukul. Evo. I tako. Evo da. Ne vidim ga. Jel vidiš sad? Ha? Ovo je neki šonja. Ma on je kad ti kažem, ma on je sigurno. Dečko, ajde popi, daj još dve. Dobro. Nisam ga dobro ni video, pusti njega sam. On je kad ti kažem, siguran sam. Evo još dve. Ja pamtim fizionomiju odlično, samo da mu čujem glas. Čekaj, sad ću da vidiš, sad ću vidiš. Ne. Jok, ona je bio nekako viši. Pa nije on. Imao je bradu. Ma on je. Čini mi se da imao bradu. On je sigurno. Ma ja, bre, ovo je neki glupan, viš da samo zevao. Ma jok, kad ti kažem on je, pamtim ja dobro. Samo kad bi se okrenuo da mu vidim profil. Nema smisla, viš da je to neki jadnik. Propustit ćeš ispit zbog kukula. Ma baš me briga za kukul, meni je krivo što sam ja gurao kola. E, nije slobodno. Ajde, čekamo jednog prijatelja, nije slobodno. Nećete dočekati ni prijatelja, ni neprijatelja. A što, Burazeri? Mare, nisam tja, Burazeri, znaš. Izvinite, niste nam se ni predstavili. Kako? Nisam. Negulesko. Batan Negulesko. Ja nikad nisam čuo, jesi ti čuo radio? Jok, ja nisam. Pevate negde, možda? Ne. Estrada. Da niste možda prvi srpski seksualni manijak, a? Prvi sam bio ranije. A u kojoj to disciplini, prijatelj? Polu teško, Lebe, man. Znači, vi ste neki bokser? Ja sam bio bokser. Niste više? Nisam, zabranili mi. Što da nije, zbog pića, jel? E, ubio sam čoveka na ringu, znaš. Ej, dečko, daj tri pića za nas tri mladića. Diže. Daj ovam. Čekaj, te pitam, sam vidim, što si ubio tog čoveka? Naleteo mi daš na levicu. Ma nemoj. Jeste. Ma gde je trebalo da naleti pa dostaneš? Trebalo je na desnicu da naleti. Evo tri pića. Jeste. Što je taj bio nervozan. Leva mi mnogo nezgoda, ubija, razara, znaš da upropasti mi karijeru, mamo. Pa nemoj da se sekiraš, ti ništa. Ja. Pa nisi ti kriv čoveče. To je na ringu, vrlo važno, to može svakom da se desi. More, ubio sam ja jednog i van ringa, znaš. Van ringa. Ja. To bi trebalo da si ti sedu u nekom zatvoru. Evo, nužna odbrana. Ja, majko, jeste, majko. Jeste, vidiš, radim. Jeste, da sam se zaletio sa nožem na mene. Majke, je li na levicu naletio? Ma nije, nego na desnicu naletio. Pa znači, ostao bi živ. Pa kreten. Ostao bi živ, naletao na svoj sopstveni nož. Pa sigurno. Čujte, druže, nego Lesko. To izlazi praktično. Da vi uopšte ne smete da se bijete. Ja. Pa da, bato, ti ne bi smelo nikog da udariš. Ti ne smeš da udariš nikog, jel da? Ti si bokser. Pa sigurno, ti ne smeš nikog da udariš. To je veliki rizik. Ti moraš da vodiš računa o tom. Pa šta se dešava, sve mrtvi oko tebe. Ja i vodim računa. Ja inače bi te sredio, znaš kako bi te sredio mamuti, mamučku. Rado, pa kažem, vidiš da je ludar. Nisam ludar, ubijam za tebe, bre, kreteno jedan. Pa da, nisi ludar, ubijaš za mene. Pa nisam ludar, bome. Pa sigurno, znaš ti šta radiš, pametan si ti, dečko. Ej, idi zovi žensku, ostavi si je samu, tamo nema smisla. Ma ostavi ti moju žensku. Što? Nemoj da vodiš računa o ženskoj, vodi računa o sebi, znaš, i o svojim zubima. O kojim zubima? O tvojim zubima, jeste. Zašto o zubima rade, kažemo, vidiš da... Pa ne, čujte, druže Negolesko, može da se desi s tim vašim rukama, da ga udarite, i to nezgodno, da pogine čovjek. Ja ne moram da ga udarim rukom, mogu da ga udarim flašom, nogom, sifonom. Pa naleteće na levicu. Ne, naleteću, to da znaš, ne možeš da mi zabraniš. Čovjek ide na ispit. Nema smisla, učio je mesecima. Čekaj, smrti roku, molim te. Čekaj, viš da idem na ispit. Tamo me prošla trema, ti sad, šta hoćeš od mene, bre? Čekaj, ti kažem, možda bi ja tebi oprostio, znaš. Možda bi ti oprostio ja, nego ne mogu zbog ženske, znaš. Što zbog? Ženska od mene očekuje mnogo. Šta očekuje, šta se to nje tiče, šta? Znaš kako stvari stoje? Kako? Ja sam ovde sa ženskom, znaš. Kad Negulesko sedi sa ženskom, niko ne sme da zeza Negulesko, a ne sme, onda Negulesko ustane, ako ga neko zeza, pa kaže ženskoj, idem da ošrafim glavu onom pederu. Negulesko ustane i ošrafi glavu.
ti znaš. Ošrafio ti glavu i nogu. Nemo, šta si tako se pada. Dobro, dobro, evo ako hoćeš... Ja ne mogu sad ovdje se ljubim s tobom, razumiješ, žensko čeka od mene mnogo. Ma dobro, šta ti je? Hoćeš dodam sad? Šta ima da očekuje ona? Ma kore? Hoćeš dodam da se izvinim? Evo, dodam, majke, izvinit ću se, bazi. Ma nosi si, pa to su za nju trice, šta ti je? Šta ti je, bre, šilu? Čekaj, kad te... Ona voli tabanje. Dobro, razumijem ja nju. Ja nju razumijem. A kad te lepo, ja drugarski, molim. Razumijem, razumijem. Razumite, čovjek. Ne, ti mene... Pa čurko, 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 smešaš. Zašto mu nisi zašli za leđa rada? Morao sam pod sto. Da te dižem. Odmah si pao. A, zapamtit ću ja njega. Bolje da ga zaboraviš. Na, rada, zapamtit ću. A. Zapamtit ću ja njega. Sjećemo se nas dvojica još negde. Koleginice, kako izgledam? Grozno. Što grozno? Što grozno? Pogubi se sam. Izgledaš ko u sedmoj runi. Bolje da odustaneš. Šta da odustaneš? Pa kako ćeš na ispit sa tom ljudožderskom usnom? Koji ispit je? Slušaj, Budo. Šta? Ti... A nije to... Tačno. Koji je danas datum? Doba godine. Pa zima. Aha, to vidiš. Šta? Šta pričaš? Pogledaj kako si obučen. Mesec. Pun. Šta pričaš? Pa šta pun mesec? Ti si malo poblesavio. Šta ti? Pa nije tačno, šta me gnjaviš s datumima? Pita nešto normalno rada. Normalno? Normalno, sigurno. Kako ti se zove ženska? Ženska. Duda. E, Duda. Nije Duda, nego Mileva. Pa nju sam škartirao. A škartirao si i Dudu. Ja mislim da smo se opet spanđali. Gde stanuješ? Broj 27. Ulica. Drugi sprat. Ulica. E pa rada ulicu, ne znam. Moj Budo. Šta je? Nema ništa od ispita. Šta nema ništa? Ništa od ispita. Pa kako nema ništa? Danas moram da izađem. Znam da moram da izađem, radiš. Da, pica. Zašto moraš da izađeš? Ne moraš. Zašto? Pa Ne mogu se setiti tačno zašto, a znam da moram da izađem. Pa ti si sve zaboravio. Pa nije tačno, rade, nešto sam znao. Šta si znao? Pa znao sam kako mi se zove ženska, zna. Znao sam broj kuće, znao sam koji sprat stanu. A neće se pitaju broj kuće na ispitu, budalo. Ne znaš ni današnji datum. Pa ja datum nikad ne znam. Koga još pitaju za datum na ispitu? Dobro, a šta znaš? Ajde. Kako šta znaš? Seti se, šta će da te pitaju? Šta uopšte polažeš? A evo, seti se nečeg kad možeš. Čekaj. Seti se. Kažeš da možeš da se setiš. Seti se jednog dobrog vica. Budo. Budo! Šta ti je? Što znaš, znate što je? Budo! Urati što je dobro što znaš. Lesi ovdje, molim. Čekaj, pričam, molim. Samo, odmori se malo, molim. Odmora sam ja. Samo se malo. Čekaj, ti spričaš to. Strašno što znaš. Smiri se, molim. Strašno što znaš. No, you know, it's just me, I am. I'm just going to make you not more than I am. I'm just going to make you Bumba Budimir. Ja! Bumba ili bomba? Bumba. Gde je taj bomba? Jasno. Indeks. Pa ga nisam dao.
Niste. Vi ste, dakle, Bomba. Nužna odbrana. Molim? Nužna odbrana. Pa da. Dak imamo nužna odbrana. Šta je to sa vašom ustom? Nesreća slučaj, druže, profesor. Gde? U autobusu. Šofer je naglo zakočio zbog jednog malog deteta. Trebalo je da se držite. Ja sam se držao, ali baš u tom trenutku sam ustao da ustupim mesto jednoj staroj iznemogli starici. Ne. To si vjerovatno dekoncentrisalo. A jeste. A možete li da odgovarate? Pokušat ću, ali... Uzmite u obzir. Možete da odustanete? A ne, neću da odustanem. Zašto? Odgovarat ću samo... Dobro. Malo sam istina onako rastresen, ali mogu da odgovaram. Mogu. Dobro, onda govorite. Nikolesko! A o čemu, izvinite? O nužnoj odbrani. A da, jeste, nužnoj odbrani. Nikolesko! Dakle, imamo nužna odbrana. A nužna... odbrana... Bata! Nikolesko! Nužna odbrana je de facto... inkriminisana... Sedite vi u kafani, priđe vam neki sileđe i počne da vas bije. Jeste. Šta ćete mi? Kako mislite? U kom smislu? Nisam razumio. Hoćete li se braniti? Naravski. Stvar je laka. Kako? Mislite za sileđe? Molim vas, definišite nužnu odbranu. Nužnu odbranu. Pa kao što sam rekao, nužna odbrana. Dakle, imamo nužna odbrana. Nužna odbrana... Nužna odbrana je u smislu, kao što sam rekao malo pre, nužna odbrana je u stvari de facto isto što, mislim, isto što i sama odbrana. Ako je subjekt ako je subjekt, mislim, napadnut na neki način, bilo muški ili ženski, ako je subjekt napadnut u kafani, jelte, i, mislim, na bilo kom drugom mjestu, nije važno, ovo pitanje kafana, onda je nužno da se brani. Ne znate bilo. Znao sam, ne znam šta mi... Malo sam se zbunio. Možda zbog udarca. A možda i zbog rakije. Je se osjeća? Osjeća se. E pa morao sam da namažem ranu. Član 256a krivičnog zakona. Oduzimanje motornog vozila. Tačno. Ko protivpravno oduzme tuđe motorno vozilo u nameri da ga upotrebi za vožnju... Visina kazne? Zatvor najmanje 3 mjeseca ili strogi zatvor najmanje 5 godina. Lepo, ovo znate. A recite, zašto se to zove posluga, a ne krađa? Ne, pa ne, to nije krađa. A zašto nije? Pa zato što kod krađe postoji namera prisvajanja. A kod posluge? Ima li te namera? Ne, tu nema nikakve namere. Tu samo uzmete kola, malo se provozate i poslije ostavite na isto mjesto ili na neko drugo mjesto. Ovo pitanje ste znali, ali ono prvo... Pa malo sam se zbunio, stvarno ne znam šta mi je. Da. Ja mislim da je to udarca, znate kako me strašno boli rame. Dobro, da vidimo još jedno. Danas, sutra vi ćete diplomirati. Pa ako može danas, bolje nego sam. I šta ćete biti? Advokat. Lepo, i čujte.
Jednoga dana u vašu kancelariju upade neki uzbuđeni čovjek i kaže: saznao sam da me žena prevarila. Hteo sam da ju ubijem. Uzeo sam revolver, ali ona pobegla na stepenice. Ja pođem za njom, ona izleti na ulicu. Ja za njom pucam, ali promašim. Međutim, metak je slučajno pogodio jednog prolaznika u grudju. Odvezu ga u bolnicu, ostaje živ. Ali prilikom operacije nastupe izvesne komplikacije kod njega i on umre. E, sad pitanje glasi. Koja je sve krivična dela vaš klijent učinio? Koja dela je učinio? Da. Kako? Vi ste advokat. Jeste. Čovjek vam ispričao sve ovo. Šta ćete prvo učiniti? Ja mislim da bi prvo trebalo da se razmisli o celoj stvari, mislim. Pa dobro, dobro, razmislite. Pa poslije toga? Poslije toga. Ja bih napisao tužbu. Napisali biste tužbu? Ne, koja je šta gluposti, pa ne bih napisao tužbu. Ne biste napisali tužbu? U stvari, napisao bi tužbu. Kakvu tužbu? Čovjek je došao da ga branite, vi pišete tužbu. Kako ćete to tužbu napisati? Kako tužbu? Pa napisao bi tužbu za... Mislim, za... Pa za razvod braka. Nije ništa smešno, ništa nije smešno. Pitanje je jasno formulisano. Koliko ima krivičnih dela? Tri. Je li to otprilike ili precizno? Ne, sasvim precizno. Dobro, nabroj ti. Imamo ovako, imamo... pokušaj ubistva. To je prvo. Jeste. Onda imamo... imamo teška telesna povreda. To je drugo. A treće? Ne, ljuba. Šta kažete? Ništa vas ne razumem. Ja kažem, treće... preljuba. Pobogu, kolega. Zar je za vas preljuba krivično delo? Pa ne, nije krivično delo. A da trebalo bi da bude. Pitanje je bilo vrlo jednostavno. Da. Verujem da bi svako od vaših kolega to znao. Ja ne bih znao. Stvar inteligencije, kolega. Ako hoćete da budete advokat, ovakve stvari morate da znate. Možda vi ne bi želeli da budete advokat? Ja ne moram da budem advokat, mislim, ja mogu da... S ovakvim znanjem nećete biti ništa. Žalim. Možete mislite koliko ja žalim, druži profesor. Petica. Dobro. Petica. Šta je? Nije ti prvi put. Ja. Bojim se da mi ne bude poslednji rade. Pa zar je takva situacija? Boga ni gadna je situacija. Nešto će morati da se...